novobečeci, ukoliko niste znali, naša železnička stanica radi od 7 do 19. Pošto je vrlo aktuelna priča o železničkoj nesreći u Nišu, mogu da vam kažem da ukoliko prelazite pružni prelaz pre 7 ujutru i posle 19 sati uveče, ova rampa neće biti spuštena jer nema ko da je spusti. Zato dobro obratite pažnju kada prelazite, bez obzira što ona u toku dana funkcioniše, znači u periodu od 7 do 19 ona funkcioniše jer ima ko da je spusti. Pre 7 ujutru i posle 7 uveče nema ko da spusti ovu rampu. Znači, poštujte saobraćajna ograničenja, zaustavite se i pogledajte da li ima voza koji dolazi. Na ovom pružnom prelazu voz je obavezan da stane, pogleda da li ima automobila i da ih propusti. Budite pažljivi. I sa jedne i sa druge strane morate pogledati da li dolazi voz i da li je u vozu u toku prolaska. Znači, pažljivo, polako, sa malom brzinom, nemojte sebe dovoditi u opasnost. Ako niste znali, ovaj pružni prelaz koji je nekad imao rampu, neće rampu dobiti još skorije vreme. Eventualno može da se desi da dobije rampu pružni prelaz kod crvenih štala. Ono što je važno i što verovatno ne znate, malo pre smo pričali o pružnom prelazu kod Bašaida. Tamo voz mora da se zaustavi i da pogleda da li ima automobila i tek onda da nastavi kretanje. Što se tiče ovog pružnog prelaza, tu ne postoji ta obaveza. Ono što je isto bitno reći, da što se tiče signalizacije i održavanja putnog prelaza, znači prvenstveno postavljanju saobraćajnih znakova, ovde ima obavezu lokalna samouprava u koordinaciji sa Ministarstvom saobraćaja i puteva da postavi te znake. Što se tiče puteva koji imaju veći prioritet, znači prvog i drugog prioriteta, tu je zaduženo samo Ministarstvo saobraćaja. Znači, ovde morate biti vrlo, vrlo oprezni. Znači, voz ovde apsolutno nema obavezu da stane i da se zaustavi, tako da, bez obzira na znak stop, mnogi se ne zaustavljaju, obratite pažnju, pogledajte koliko je saobraćajnih nesreća i primenite ono što ste saznali, čuli, pratite saobraćajnu signalizaciju i pogotovo obratite pažnju sa tom idejom da znate da ovde voz nema obavezu da stane.